Vjetnamskim radnicima koji rade za kompaniju Linglong u Zrenjaninu vraćeni su pasoši prema posljednjim informacijama. Deo njih je sinoć premešten u Ečku, deo je ostao u barakama u Zrenjaninu, a pre nekoliko dana aktivisti Solidarne kuhinje uspjeli su da izdejstvuju da se uzbunjivaču u vjetnamskom radniku prvo vrati pasoš i da se on prebaci na bezbedno mesto. O čitavom radu Solidarne kuhinje večeras razgovaram sa gošćom pregleda dana, novinarkom KRIK-a i aktivistkinjom Solidarne kuhinje Jelenom Radivojević. Dobro večer, Jelena. Dobro večer. Hvala vam. Od, što ste ovde od vlasti, čujemo sad čitavog dana da je cijela ova priča posljednjih dana sa Vijetnamcima u Linglongu ispolitizovana i da stoje politički razlozi. Da li je, po vašem mišlju, to zaista reč o tome ili je reč jednostavno o čistom primjeru nehumanog tretmana nekih ljudi? Pa nama je mnogo žao što se sad ovo pretvara u priču protiv kineskih investitora ili bilo kojih drugih investitora. Ono što Solidarna kuhinja već godinu i po dana govori je da su uslovi u kojima radnici rade i žive ono zbog čega je neophodno da postoji Solidarna kuhinja. I sada imamo samo najekstremniji primer u poslednje vrijeme koji se desio u našoj zemlji i baš je strašno da se takva životna situacija u kojoj su stavljeni neki ljudi koji su toliko daleko od svoje kuće i nekoga ko može da ih zaštiti, da se sada politizuje i da se aktivistima koji su tu došli samoinicijativno i samoorganizovano pripisuje da je to deo političke igre, da im se lepe neke etikete. Mislim da svako ko je pogledao slike i snimke ne može da tvrdi da su to uslovi za život ljudskog bića. Zato sam urodio plodom taj pritisak javnosti, kako god mi to nazvali. Oni su premešteni neka druga toplija ili urednija mesta. Uzbunjivač, vjetnamski radnik koji je prvi dojavio o čemu se radi, vi ste njega izvukli da mu se vrati pasoš i da li on tamo ili on sklonje negde? Šta se s njim dešava? Da, on je sklonjen u Beograd pre nekoliko dana. Ne bih pretarano detaljisalo o tome, pošto smo zabrinuti i za njegovu bezbednost i on je pod baš velikim stresom. Možete samo da zamislite kako se čovek osjeća. Ono što bih se vratila je da nismo mi otišli tamo da njega izvučemo. Solidarna kuhinja je otišla da podeli namirnice kao što smo isto se dogovorili. Čovek nam se javio veče pre da je dobio otkaz. Mi smo dan ranije ostvarili kontakt sa nekim radnicima. Zbog toga je dobio otkaz, da? Tako, i on je zbog pričanja za medije i razgovora sa aktivistima dobio otkaz. On je nama poslao poruku da bi sutra krenuo sa nama za Beograd. Mi smo rekli u redu, smatrajući da je to najnormalnija stvar na svetu, imamo mesto u kolima i nekoga ćemo da povedemo. Međutim, onda je nastao ovaj incident koji možemo da vidimo, gde je privatno obezbeđenje sprečilo čoveka da ode. Ono što je tu bilo strašno prilikom tog vraćanja pasoša, jedan od kineskih menadžera je drugaru iz Solidarne kuhinje rekao "You are stealing from me", kao ti kradeš od mene. Su oni njegova svojina, da. Tako je. To smo mogli da čujemo i u razgovoru Eme, također drugarice iz Solidarne kuhinje, dok razgovara sa obezbeđenjem, gde on govori vi nemate nalog da odvedete ovog čoveka, gde ona njemu stvarno pokušava da objasni da za čoveka ne treba nalog, da čovek nije roba. I u ta dva razgovora mislim da se baš jasno vidi koji je tretman tih ljudi i koliko se oni gledaju apsolutno samo kao roba. Na papiru je sve u redu, kako kažu vlasti. Oni imaju ili radne vize ili legalni boravak. Niko tu nije ilegalno, niko nije prokrijumčaren u Srbiju. Tako. Ali ovi uslovi u kojima borave su nešto drugo. Tako je, tako je. Niko od njih nije prokrijumčaren, to je tačno. Da. Oni imaju dozvole, drugačije su, nisu sve iste, ali svi su tu legalno. Ono što nije legalno ni legitimno je to u koje uslove su oni smešteni i niko od njih nije pristao da dođe da radi u takvim uslovima. Nama je jasno da građevinski radnici, imamo i takve među aktivistima, obično nisu u nekim dobrim uslovima smešteni, ali čak i za te niske standarde ovo je katastrofalno. Bez tople vode, bez WC-a, bez pristojne hrane, obroke koje su oni nama pokazivali da dobijaju, to podsjeća na, ne znam, na neke splačine. Da li dalje planirate neke aktivnosti u Zrenjaninu? Da, mi smo nastavili i nakon toga smo mi, znači, narednih dana mirno odnosili namirnice, ostavljali ih ispred. Tim radnicima je bilo zabranjeno da se kreću osim u pauzi od posla. Mi smo onda tempirali da tada i nosimo namirnice. I to se nastavilo i danas smo bili i sutra ćemo biti i svaki dan smo tamo. Ono što je sada otežalo je što smo mi danas morali bukvalno da jurimo gde su radnici. Oni nisu samo u Ečkoj. Oni su na još dve lokacije.
deo radnika je ostao u barakama. Oni nisu hteli da odu, čujemo, od zaštitnika građana, koji je takođe bio tamo. Tako je, da, večeras je isto pokušano nasilno iznenadno iseljenje, to je ono što sam poslednje čula pre nego što smo ušli ovde, da je deo radnika odbio da se noća seli dok ne vidi gde ih premeštaju, što je nešto osnovno na kraju krajeva. Pratit ćemo svakako šta se dešava sa tim radnicima Linglonga, ali sad vi ste to radili i išli u Zrenjanin kao deo svog posla, vi se inače time bavite. Da pređemo na ono šta je solidarna kuhinja i ta intervencija humanitarna je deo vašeg posla. Solidarnu kuhinju znaju isključivo Beograđani po podeli hrane, besplatnih obroka na nekim mestima kao što je kod Vukovog spomenika i aktivni ste na društvenim mrežama. Za one koji ne znaju, možemo li da pojasnimo šta je solidarna kuhinja tačno, ko je to osnovno, kako funkcioniše? E pa to, da, ono što, solidarna kuhinja je nastala prošle godine u vreme policijskog časa, kada je tri drugara koja su osnovala solidarnu kuhinju, dvojica su ostala bez posla, a jedan je samo imao višak vremena posle posla i rešili su da nešto moraju da urade. Znali su ljude koji su ostali bez posla, bez hrane, jednostavno su skuvali pasulj i podelili ga u svom komšiluku. Shvatili su da to mora da postane malo organizovanije, okrenuli svoje prijatelje telefonom i bukvalno smo se samo organizovali ad hoc, kao i ovo što se sada dogodilo u vezi Zrenjanina. Tri puta nedeljno trenutno delimo hranu u Beogradu, sredom, subotom i nedeljom u 16 časova kod Vukovog spomenika, ali ono što nam je uvek važno da naglasimo je da mi nismo humanitarna organizacija i mi smo solidarni građani koji pokušavaju da ukažu na problem i za razliku od humanitaraca i filantropa, baš nam je važno to da ukazujemo na odnose moći, raspodelu novca, da to nije da mi doniramo iz neke pozicije moći, već da mi činimo onoliko koliko možemo. Mi svi radimo volonterski, svi radimo za druge poslove. Svi rade neke druge poslove, ovo radite iz lične motivacije, u slobodno vreme svoje. Tako, i smatramo da kao što je ova reakcija na Zrenjanin, to je nešto što svaki građanin jednostavno mora ako osjeća, a mislimo da mnogo zapravo ljudi osjeća, samo je sistem malo to sve ugušio i taj sistem individualnosti, a ne brige o kolektivu i zajednice u kojima živimo je rezultat. Apelujete, znam, na mrežama za donacije u hrani, u sredstvima. Odakle to najviše stiže? Pojedincima ili privatnim firmi? Ima li reakcije institucija? Da li ima nekog odgovora od države? E pa da, mi smo posebno ponosni na to kako se finansiramo. To su isključivo donacije pojedinaca i građana. Imamo princip da ne sarađujemo sa pravnim licima, sa firmama, fondacijama i slično, da bismo baš širili tu mrežu solidarnosti među sugrađanima, da ništa ne ide sa neke pozicije, moći i visine, već da jedni drugima se nađemo u nevolji. I ono što mi stalno govorimo je da svako od nas, barem većina, nažalost, može lako da završi u tom redu, jer nas dve neisplaćene plate, dok smo mi podstanari na crnom tržištu, dele od toga da postanemo bez. Broj vaših korisnika je rastao vremenom. Ko su ti ljudi uglavnom? Ja sam primetio na mrežama u promotivnim vašim fotografijama jako solidarna kuhinja vodi računa o dostojanstvu. Ne vide se identitet tih ljudi, a i hrana je vrlo domaća, raznovrsna. To nije onaj tipičan kazan što bi rekli ljudi, nego da se ljudi osjećaju kao da su zaista seli kod kuće nešto pristojno da pojedu. Tako je, pa to je bila ideja da mi delimo svoj ručak sa sugrađanima, kao kad bi svako skuvao malo više ono što jedemo sa porodicom i prijateljima. Nekad je pasulj, nekad su bolonjeze, a nekad je pasta sa lososom. Ko su ljudi, odakle, iz kojih slojeva dolaze? Ljudi su većinski ljudi ili 50% je ljudi u kojoj je u situaciji beskućništva, međutim tu ima i baš dosta ljudi koji ne mogu da žive od svojih primanja, ljudi koji ne mogu da žive od socijalne pomoći, koji su doživjeli povredu na radu i sada jednostavno nisu sposobni, a država i društvo nikako nisu odgovorili na njihove potrebe. Tako da to su i samohrane majke, to su, mislim, ljudi koje mi možda ne bismo nikada ni pretpostavili da će morati da se nađu u redu za besplatnu hranu. Mi stalno ponavljamo da to nije milostinja, da je to solidarnost i to pokušavamo stvarno što na način da ni ne eksploatišemo te ljude koji su došli po taj obrok, tako da ih ni ne fotografišemo, ni ne snimamo, ali i tim izborom jela gde se stvarno trudimo i stvarno, mislim, se kuva sa mnogo ljubavi i mi svi to na kraju sednemo i jedemo. Da li možda planirate da proširite na istomišljenike, uz pomoć istomišljenika na druge gradove, pošto jeste Beograd najveća sredina, samim tim najviše ljudi s tim potrebama ima, ali sigurno nije jedini. Jel imate kontakte, znate situaciju?
Daleko od toga da je jedini, čak je u mnogim gradovima i gora situacija. Ono što je ideja je da svako u svojoj lokalnoj zajednici pokrene nešto slično. Mi smo spremni da tu bilo kome pomognemo na sve načine. Znamo da u Novom Sadu postoji kuhinja solidarnosti, ima u Somboru, u Subotici postoje slične akcije, tako da ljudi nekako prepoznaju da to mogu sami da urade. Sada nam se javljaju ljudi za savete kako da to pokrenu u svojim zajednicama i nama je to zapravo najveći uspeh. Hvala mnogo, Jelena, što ste bili u Pregledu dana. Bila je ovo novinarka KRIK-a i aktivistkinja Solidarne kuhinje, Jelena Radivojević.